emisiji. Dobroveče, Ljubo, ti ste da raspoložen, koliko vidim. I te kažem uvek, pošto su ove pesme namenski rađene za emisiju od Bisera Grana, ova se pesma zove Sarajevo divno mesto, komponovana ili izvorna? Mislim da je komponovana. Pa da, ali to ti je uvek neko morao da uradi pesmu, tako. E sad, mnogi se žale kao prehlađeni su, bolesni, ja sam rekao da oni koji gledaju emisiju od Bisera Grana dobili su pravi lek, koji se uzima jednom nedeljno u 20 časova subotom i zove se Od Bisera Grana. Da, imate, ako se zaboravili da uzmete lek u 8, to je u 20 časova, imate od 2 sata po pola noći. Glavno pitanje je... To je i utopite se, ali tako? Glavno pitanje za ovu emisiju je bilo koji instrument, dakle, bez kog instrumenta se ne može zamisliti dobra narodna muzika? Pa zavisi od kraja u kojem... I to je istina, da. Jeste, na primjer, u Vojvodini ne treba. Tamburaš. Tamburice, dobro. Harmonika? Bosna i Srbija, Makedonija ne može da se zamisli bez harmonike. U Crnoj Gori su gusle neprikosnovene. Dobro. Eto, vidiš. A sad mi kaže, ovo nije naš izvorni instrument. Pa nije. Nijedan od ovih instrumenta, do duše gusle, jesu, ili tako, na neki način? Ja mislim da i gusle nisu. Verovatno su pravljene u drugim krajima, mada su to, kaže, violina je samo gusle na višem nivou, ili tako? To, ja mislim da su gusle hercegovački instrument. E, sad. Pa, druga država. Znači, srpski ipak instrument. Pa, dobro. E, ja ću sad otići do mojih glavnih gostiju, to je Jasmina Ana Pisac, koja je napravila i dve knjige o poznatim, među kojima se nalazi dosta pevača narodne muzike, gospodin Staniša Stošić. Vi nastavite sa orkestrom, pa da počnemo sa emisijom. Posle toga, Goca Stojićević, jedna sjajna pesma. Jasmina, dobroveče. Pjevarski tamburaši za Milicu. U mojim rukama ruže, ružama o rukama, mila moje Milice, za dane ljubavi hvala. Mila moje Milice, za dane ljubavi hvala. Živio ne bi.
tebe živio ne bi. Moja ruka tebi pruža jednu ljubav, sedam ruža za milicu. Bez kog instrumenta se ne može zamisliti dobra narodna pesma i zašto? Pa, verovatno harmonika, ne znam. Violine? harmonika. Zašto? Pa ne znam, volim zvuk harmonike, šta ja znam. Pa što se mene tiče, harmonika? Pa harmonika i onaj synthesizer. A razlog, pa nacionalni instrument, brate. Pa ja sam iz tog kraja i jednostavno tako, volim harmoniku. Pa zato što je to nešto, harmonika je odavno, a tako mi se sviđa. Harmonika. Pa ne znam, ali nemam pojma, tako nemam pojma. Pa, veže, violine. Violin. Pa zato što je najrasprostranjenija u tome društvu muzike. Harmonika, violina, tako nešto, molim. Pusti me da nađem u srcu lek. Nije apotekarska pesma. Predivna pesma nastala pre gotovo četvrt veka i Gordana Stojičević. Radiću sedeti u kući da prikrijem tužan život svoj. Neću da me pitaju za tebe i zašto nisi. Molim te, pusti me.
Na novu emisiju od Bisera Gana, gospodin Staniša Stošić, ja sam već najavio na početku, prvo hvala što ste došli. Sad Jasmina, kad te sretnu sutra na ulici pa kažu šta će pisac u jednoj emisiji narodne muzike, ti ćeš reći šta? Ja ću reći, sasvim je prirodno što si me pozvao, jer ja toliko volim muziku da to svi znaju, mislim, oni koji me poznaju znaju da stvarno vrlo često posećuju mi kafane da ima dobra muzika. Dobro, ali ima i ono? Sve. Pazi, Paja, sve to beleži, pazi šta radiš. Da. Dobro. Nasledala sam u Turak, onaj turski merak, tako da stvarno volim. I obradovala sam se jako, jer ti je emisija elegantna i lepa. Tako. A gospodin Staniša, što o njemu možda kažeš? O Staniši, Boga mi Staniša za mene, veliko otkriće. Pošto smo jedno dva sata pričali, mislim, stvarno. I još kad sam saznala, ja zaista to nisam znala da je Staniša otkrio, rekonstruisao, kako bi se rekli, pesmu Stani, Stani, Bar Vodo. Rodnom kraju, da. To je, mislim, apsolutno moja himna. Staniša, možda je posjetiš odmah, pošto neće biti danas u emisiji, kako to zvuči. Pre rekonstrukcije i posle. Da, ja sam imao sreću da sam tu pesmu znao u nekom izvornom obliku i onda, naravno, 71. godine, i to baš u Ljubljani, onda to sam snimio, i ta verzija je zaživela i dan danas je vrlo veliča ta pesma. Može. Pa ja ne znam, da odaberem strofu jednu koja je za Anu, baš za njen rodni kraj. I rodni kraj Dragiša Nedovića, kompozitora. Ponesi me ti sa sobom, ti sa sobom, do Kraljeva grada, do Kraljeva grada. Tamo mene čeka jedna, čeka jedna devojčica mlada. Devojčica mlada. Pokušaj da ga ugodim, kad je uzeo vazduh, ja ne mogu da... To je fenomenalno. Dobro, dobro. Ovako, u stojećem stavu još bolje to ide, sad je ovako malo dijafragma. E, sad ćemo imati nekoga u stojećem stavu. Maju Živojinović, damu koja je već bila u emisiji od Bisera Grana, pa se vraćamo u studiju da razgovaramo. Maja Živojinović, kad sam sinoć ovde bila i grupa devojaka. Kad sam sinoć ovde bila, kad sam sinoć ovde bila i vodice zajedila, dragi. Good night.
Sveta, sve se dobro zna. Do svemu djavo prstom meša. Kum Minskog polja, dinamit, ja ovoj dinamitu. Da sam bio ja, ni majka, ni jutros me ne bi poznala. To je čujni dobar pevač na brata Tomica, Novica Travković, brata Tomi Travkovića. Od kako je sveta, to se dobro zna. O svemu djavo prstom meša. Kum Minska polja, ja ovoj dinamit, da sam bio ja, ni majka, me jutros nije poznala. Još jedno ću vam lepo pesmu reći. Krmi seva, kiša pljušti, ne u Brisanog u Lazarevcu, neće stati ceo dan, nemoj da mi kišneš mala, dođi pod moj kišobran. Krmi seva, kiša pljušti, nije mislim u Brisanog u Lazarevcu, neće stati ceo dan, nemoj da mi kišneš mala, dođi pod moj ombrelo kišobran. Ja se izvinjavam, javit ću se kasnije. Hvala lepo, molim lepo, dođenja. Prijatelj. Mišo Maunaga u lijepom starom gradu Višegradu komponovao Dragiša Nešović, Kragujevčanin. U lijepom starom gradu Višegradu, gdje duboka Drina vjekovima teče, ostade mi samo tužna uspomena. Svako večer
će zora rana Drinu obasjala. Već je zora rana Drinu obasjala. Đorđević, član hora Beogradske opere, ali nećemo slušati danas opera. Marina, nećemo. E sad mi kaže, kad su probe, šta pevuše članovi hora? Pa mi volimo stvarno i staru i gradsku izvornu muziku. U principu volimo da se skupimo oko klavira i da zapevamo nešto što si ne peva. A šta recimo? Najčešće šta recimo? U ranu zoru pesma. Može. Da, da. Ima dana. A može i Haris, nema problema. Čak i to njene. Sve to ima. Evo ovako, danas je čuti u emisiji dve pesme, tako? Da kažeš, ti imaš svoju grupu s kojom dugo radiš. To je vokalna instrumentalna grupa. Da. A koja je to vrsta muzike? Pa isto, star, gradska, izvorna, zabavna čak. Apsolutno sva dobra muzika. Pa čak ima i nekih operskih arija, tako. E sad ovako, porasla si i ti bila jedan od viših pevača da si na estradi, a nisi, igla si košarku, pedijatrijska sestra, ili imaš nešto? Opšta sestra pedijatrijska, malo sam manekenisala, da. E, si nekome sestra u strici, ja sam pretpostavljam isto. Pa ima, ima, i od uvijek iz strici. E sad ovako, kad ti kaže Staniša Slošić, ti ćeš reći šta? Pa ja bih slobodno rekla, verovatno su već to rekli, ali ja moram kažem, predivan čovek, divan, odličan pevač, verovatno, pa eto, Pavarotti. Da, ne preterujem, ali naš Pavarotti. E, za znači mene, a verovatno i za, za sve. Da ga čujemo? Da. Obavez. Staniša Slošić. Staniša Slošić. Jovane, sine Jovane. Predivna vranjanska pesma. Jovane, sine Jovane, see
Čujem koja Stanko i svoje vreme crta gosta naša. To je Marina Đorđević koju ćemo videti uskoro. Ja sam je vidio. Kako ti kao umetnik vidiš ova dva lika? Ova dva lika? E, uživam. Ti si počeo da dovodiš modele u kojima je meni olakšan posao. Dobro. Ne zato što su karikature, nego što su vrlo fotogenična lica. Evo ti, Ana, danas to, evo. Jel imaš tu negde? Ma kako, bre, da nemam ja. Ja sam toga krivim od tebe, si ti posto gladan. Dobri karikatura. A Staniša? Evo, pogledaj, Jano. Ja sam čak i njeno ime napisao na karikaturi. Evo je ovde, Ana, ona je lepo rekla, rukom biseri, datum, je to malo. Nije, brate. Za Stanišu ćemo da, evo ga, Staniša, sa vranjanskim jednim pejzažom, sa ceramidom, E sad mi kaži, ti se sećaš vremena kad ste išli oni veliki karavani, naravno, muzike, pa je išao. Kako je bilo, po koliko pevača tada? Pa bile su velike, ogromne ekipe, po dva orkestra, manekeni su pratili manifestacije, istaknuti sportisti koje su na sceni intervjuisali pokojni Čikarača Marković, pa onda Mladen Delić, pa to je bilo fantastično. Išlo su po dva autobusa, to ide tako, to baš onako kao u bajkama. Bilo je jednog čovekoljublja, jednog druženja, svi smo bili ovako svoji, bili smo izvanredni drugari, pevali smo, popili po neku i bilo je to sjajno jedno vreme. Dakle, sad će joj najaviti Marinu Đorđević, dakle damu koja peva u horu Beogradske opere. Može na taj način da se peva narodna muzika? Dakle, onako sa školovim glasom? Ili to mora da bude onako izvorno, što bi rekli, neprskano, kako kažu? Moj izraz, patentirao sam. Neprskani muškarci, ona patentira, kada samo neprskani muškarci dolaze odze. Dakle, može, ali tako? Može, što da ne. Ti što kažeš za Marinu? Vrlo može, i mislim da je to jedan divan spoj i način da se narodna muzika oplemeni, dovede na jedan viši nivo umetnički, jer šta Pavarotti peva narodne pesme italijanske i napolitanske i ove tamo... Njegove, da. Da. Izraz vrlo može. Dobro, da čujemo sada Marinu Đorđević, pa ćemo da nastavimo razgovor o nekim drugim tema vezanim za muziku. Marina Đorđević, Kerko, koji čuka na porta, ako sam dobro izgovorio? Lepa makedonska pesma.
napisala knjigu koja se zove Srpkinje o kojima se priča. Sad neko će odmah reći, to smo krenuli od Jefimije pa nadalje, ali tako. Da. Ti imaš neki drugi izbor? Ja sam pisala od 50 srpkinja iz razno raznih oblasti, od glumica, pevačica do... Živih, dakle. Živih, koje žive da, u Beogradu, u Srbiji, o kojima se trenutno priča, za kojima se prašina diže ili su bili zvezde do skoro ili još uvek traju. Ima li tu pevač? Imam nekoliko pevačica. Što se tiče pevačica narodne muzike, tu je kraljica narodne muzike Lepa Lukić, Merima Njegomir, Snežana Đurišić. Ali vidjet ćemo, malo kasnije ćemo čuti baš Lepo Lukić. E sad, o tom glasu nešto, Staniša, to je tvoja draga koleginica, je li tako? Da, vrlo. Ovaj, i dugo godine. I začin u svakom druženju, je li tako? Da, jeste. Lepa je jedna posebna ovako priroda. Veliki umetnik, veliki drugar, šaljivđija, vic majstor i tako dalje. Prema tome, sa njom nikad nije dosadno, ona zaista umira. A recimo, kako bi ti na nje način mogla da otpraviš jednu pesmu koju ti inače pevaš? Da li to može da se tvoje Vranje prevede u Šumadiji? Pa ne može, zato što Vranje spada u tip gradske pesme gde se peva nota po nota čisto. Znači, Vranje ako bi recimo pevali na šumadijski način, bilo bi da znaješ, morimo me, da znaješ. A mora se peva? A Vranje se peva. Da znaješ, morimo me, nije mome, nego mome, da znaješ. Znači, malo školovano i Vranje kao u ranu zoru, zoru gnanije, u ranu zoru, zoru. Što naravno, a zato je napravljeno tako, tako treba se peva. Znači, Lepa pesme svoga zavičaja, peva najbolje na svetu. Ja sam uvek bio pristalica ideje da čovjek najljepše može da peva pesme svoga rodnog kraja. Kako bi ti pevao od izvora dva putice kad bi krenulo? Pa pevao bi na način kako Lepa. Od izvora dva putića, vode na dve strane, ne znam kojim pre bi stigla do tebe jarane. Znači, ne mora drugačije tako se pevati. Tako može, mora da se uvrne malo. Znači, je postavila zakon kako treba se peva. Naravno. I moramo da čujemo. Šumadija tako treba da se peva. A Lepa Lukić. Dragi, dragi oči moje, pa kakve su, čućete, evo Lepa Lukić. Dragi, dragi oči moje divne, od života tebe više volim. Ako nekad do rastanka dođe, pomozi mi tugu da prebolim. Varaš me, varaš me, dva smo se zavolili, ljubavi moja. Varaš me, varaš me, dva oka tvoja, a tek smo se zavolili, ljubavi moja.
Gordana Stojičević. Dobro večer, dobro dan, dobro jutro, gledanje u socijalnom svetu, moramo tako, ali tako? Dobar dan, zdravo svima. Kažu, Gordana, da se pojavile neke tvoje pesme od pre 20 godina, sad su hitovi na splavovima. Jesi ti razmišljala o tome da će se to dogoditi na taj način? Kad sam ih snimala, nisam razmišljala ni o čemu, osim da snimim ono što se meni dopada i što mi leži. I da bude dobro rađeno. Da bude kvalitetno, naravno, to mi je uvek bio prioritet. Ti si završila veterinarski fakultet, jo? Tako je. Ima posla na estradi za veterinara. Pa evo, već 35. godina, ja, Boga mi, opstajem još uvek. Ne mislim zbog ptičje gripe, mada ima mnogo ovih ptica, pevačica, ne mislim na pevačice, nego u naslovima pesama, je li tako? To su ovike ptice, pa lastavice. Ptice su baš zastupljene u muzici, narodnoj muzici. Dragan Dimić, Dimke, ti ćeš reći šta? Apa Dimke je vrhunski umetnik, solista na klarinetu i verovatno još na nekim duvačkim instrumentima, međutim ja ga znam iz Radio Beograda, svira u ansamblu Baneta Đokića, u radio ansamblu i urednik je u Radio Beogradu za narodnu muziku. A sad ovako, pustit ćemo ga samo da svira, da ne uređuje, mislim, može? A, ti si tu za ovo uređivanje, a ona neka svira, može. Jer to stvarno majka. Najbolje rad. Dragan Dimić. Esnavski čočak. Dve turske reči u jednom naslovu i Dragan Dimić. Jasmina Ana, dakle, još jednom da kažem, u emisiju Bistra grada, znam ko je počeo gleda emisiju, gleda od početka. Prvo zbog Staniša, zbog sjajnih pevača koji se vreme idu na podijum.
E sada, da li su te kolege prebacivali? Zašto pevači narodne muzike u nečemu što je literatura? Pa ja imam, mislim da je to moja dobra osobina što se ne obazira na da li će neko da mi, kad nešto radim, znači ne mislim o tome da će neko da mi zameri ili neće. Mm-hmm. Ja sam stavila po nekom svom ličnom osjećanju sveta ljude koje smatram da su značajni, da, kao sam pisala, Srbi za koje se molim, tako, Srpkinje o kojima se priča, mislim, žene koje su stvarno aktualne i po nečem se obeleže na svoje vreme, znači spadaju neku nacionalno blago. Mm-hmm. A da li je tu bilo iznenađenje u razgovoru? Bilo je iznenađenje. Desilo mi se, recimo, da za neku osobu za koju sam mislila da, recimo, nije dovoljno zanimljiva, da je se ispostavilo da je vrlo, vrlo ovako nekako drugačija nego što mi se na prvi pogled učinilo. Pa, na primjer, Snežana Savić me prijatno iznenadila. Mm-hmm. Mislim, potpuno je žena toliko duhovita, toliko draga, simpatična, a recimo nije mi ostala takav utisak, mislim da je hladna. Dobro, sad ovo je interesantno. Da se vratimo na onu Koštanu. Dakle, njeno odmah, ili to bio diplomski ili kraj, radila je Koštanu sa Ljubom Tadić. Sećaš se toga, Snežana da, Savić? Da, sećaš se, kako ne. I Ljuba Tadić koji igra Mitketa je ništa, samo jedno oko iz koga cure suze i glas. Da. E sad... Snežana je divno pevala u toj emisiji, divno glumila i div još izgledala zaista. Uh-huh. A Ljuba Tadić? A Ljuba je bio onako grandiozan sav po svojoj celoj prirodi i ljudskoj i umetničkoj. Međutim, što kažu o pokojnicima, sve najbolje, u Vranju ta predstava se nešto nije proslavila. Uh-huh. Vranjanci su bili preosjetljivi na to što se zove jezik, specifičnost jezika i tako dalje. Tako da jednom je odigran u Vranju i naravno čuo sam vrlo komentare neke. E sad ovako, postoji grupa koja vodi računa o nome što su korani jezik, Pljevaljski tamburaši. Ti znaš da je to specifična muzika Sandžaka, tako? Vrlo, oni su velike meraklije i vrlo imaju divu muziku. Ti znaš neke prethodne sastave njihove, oni već 56 godina postoje. Kako ne? Pljevaljski tamburaši, to je jedna tradicija koja se nastavlja iz generacije u generaciju. Oni školuju nove mlade momke koji smenjuju, zamenjuju one stare. I to su ljudi koji posebnog jednog temperamenta, posebnog smisla za lepo uživanje, ono što se zove pesma, muzika, lepa žena i tako. Sandžak je čudno. E sad, gledajte dakle, kako se ponašaju na sceni, pa ćete shvatiti zašto Staniša kaže ovo o Pljevaljskim tamburašima. Gorko bila nekad italijanska pesma, zvala se Rino Amaro, ovaj put Pljevaljski tamburaši, pa u našem maniru. Nešto mi se oči zamaglile, ne umijem iz bola izaći, ruke bi te moje zagrlile. Naši vino gorko, život loš, a slika je tvoja još tu u srcu mom, ludom pijanom. Vino gorko, život loš, a slika je tvoja još tu u srcu mom. Oh,
traže. Vino gorko, život loš, a slika je tvoja još tu u srcu mom, ludo pijano. Vino gorko, život loš, a slika je tvoja još tu u srcu mom. Beži, Milence, Milane, moja ružo, u sredice digla potera, rešio moj čale da te protera. Nije važno gde od mene, što dalje, beži, Milence, moje radovanje. Beži, Milence, Milane, moja ružo, čala mi se naoružo, badu se sve da digne, ne daj Bože da te stigne. Ja bežim, velika gaška da stvorila, rado bih te negde slonila, samo na dan, dva, dok se ne smiri stvari. Smiri ti se, važda i moj džali. Svaka čast, Viki, svaka čast, morat da bežim, čao, Viki. Dobro jutro Šumadio, jedna od najlepših komponovih pesama posvećena Šumadiji, Gordana Stojičević. Sa istoka sunce zarudilo i proplanke plave probudilo, ni strane se slivaju brzaci, kraj potoka šapuću vrbaci. Ni strane se slivaju brzaci, šapuću vrbaci. Dobro jutro Šumadio, livadico i avlio, maglo plava i proplače, belo stado i čovanče. Zavičaj u srcu mio, dobro jutro Šumadio. Čaj u srcu mio, dobro jutro Šumadio. Livadama stada zabelela, po brdima rasula sesela, zvuk frulice čovanske se ori, slavu i pevu.
Ti si napravio još jednu knjigu, je zove Srbi za koje se molim. Dakle, to su ljude koje si ti smatrala treba da uđu u jednu ovakvu knjigu. I među njima opet ima pevača narodne muzike. Neću te pitati zašto, naravno. Ali, da li je to ima ista vrsta iznenađenja kao sa damama koje su bile? Ne znam da li je iznenađenje. Recimo, tu je... Vrsta iznenađenja u razgovoru. Kao što si imala, kaže, iznenađenja sa nekim damama, posebno pomenula si Snežnu Savić. Miroslav Ilić me jako prijatno iznenadio, čovjek je vrlo zanimljiv, duhovit je, simpatičan. Tako. Bilo je zabavno u toku razgovora. Onda Zvonko Bogdan isto mi se jako dopao. U toku razgovora čovjek je super, da. E sad, ti si svakog od gostiju u tvojoj knjizi, može tako da kažem, u ovoj emisiji, pitala pesmu koju vole. Da li su to bile zabavne ili narodne pesme? Pa, to su i naučnici, umetnici. Da, od velikih pisaca, filozofa, umetnika, slikara, gotovo svako sam pitala koja je vaša pesma, kad bi se sreli u kafani koju pesmu. I onda uglavnom su svi nekako odgovarali, osim recimo Voki Kozić je rekao Tišina je za mene najlepša muzika kao kompozitor. To je sjajno, kao ne volim muziku u kafani. Znači, ali uglavnom su išli na narodnu muziku? Uglavnom narodnu, pa naravno. Interesantno je, ali tako? A zašto se to događa, Staniša, pošto ti poznaš dosta uglednih ljudi iz drugih sfera, koji kad se javno istupaju, kažu kako ne slušaju narodnu muziku? Šta je po sredi? Ne znam, te ljude ne smatram u prave ljude, znaš, uglavnom ne treba se stiditi svojih nekih korena, svog nekog porekla. Znači, narodna muzika je neka naša muzika, nešto što je začetak i početak i završetak na kraju će ispasti naše kulture, kulturnog nasljeđa jednog. Svi obično tako govore, međutim, svi svoje sedeljke i završavaju sa narodnom muzikom prema tome. Čak i ova mlada generacija koja slušaju rap i rock i tako dalje, oni tako, kad koju godinicu više dožive, naravno i kad uđu u još jednu čašu na rođendanu ili na žurci nekoj, završavaju sa narodnom muzikom. A s kojom ti recimo voliš pesmu, ono što ne izvodiš inače kad si na podijumu ili na televiziji, pesmu koju inače voliš, a nisi ih recimo snimao ili izvodio? Pa to su pesme koje nisu moj repertoar, koje su iz drugih krajeva. Interesno je to kako to zvuči, nešto što nije tvoj repertoar. Pa ja mislim, ja sam tako visoko rangiran od
pevača bivše Jugoslavije. Dobro. Što kaže od Cereze Kesovije do Safeta Isovića i tako dalje. Jedini muški srpski pevača sam u nekoj reprezentaciji bio koji su oni pravili od pokojnog i kompozitora i urednika, šefa Tamburaškog orkestra televizije Sarajevo, Joze Penave i tako dalje. I Šerbe. Recimo, evo, jedan repertoar koji ja nikada neću snimati, neću pevati, ali koji... A voliš? Koji volim, recimo... Boluje Anka Prijedorčanka, na krilu kara zajma, na krilu kara zajma moj zumbule, aj brigo moja, tugo moja, moj zumbule, aj brigo moja, tugo moja, moj zumbule, što si uvenuo, moj zumbule, što si uvenuo. Eto, to je jedan način ovaj, kako se u Bosni neću peva. Neću ništa da pričaš. Imamo goste iz Sarajeva, Mišo Mavunaga došao da čujemo još jednu sjajnu pesmu iz kraja koju smo volili i volimo očigledno kroz muziku. Pod Igmanom selo što je i Mišo Mavunaga. Vidjet ćete slično sa jednom crnogorskom pesmom. Dakle, putevi ovog naroda su bili dugi i različiti. Pod Igmanom selo što je, to je rodno mjesto moje. Pod Igmanom selo što je, to je rodno mjesto moje. Pod Igmanom oce pasu, čini mi se moje da su. Pod Igmanom oce pasu, čini mi se moje da su.
više nisi dijete. Zeleni se zoro, stara crnogorska pesma i Marina Đorđević. Gerina, gost, dakle, kao predstavnik grupe Pljevarski tamburaši. Mi svi znamo pesmu vamo, Pljevarski tamburaši, a mnogi ne znaju da je tradicija tamburaškog sviranja i pevanja izuzetna u Pljevima. Da li to postoji danas? Da, da, ta tradicija traje već 56 godina, znači sa koljena na koljeno. Orkestar živi, tako da? Da, orkestar živi, znači živio je za vrijeme mog, znači mog džeda mojih kolega, džedova mojih kolega, mojih stričeva, isto mojih kolega koji sa mnom rade i naših očeva. A sad kažu da to, mnogi pričaju, da se raspale mnoge tamburaške grupe, kažu nije komercijalno. A vi ste uradili sad i novi album i uporno to radite. Pa, komercijalno jeste ako čovjek radi. Znači, ako čovjek radi non stop, radi komercijalu samo za sebe. Mi smo radili ovaj novi album, znači snimili smo ga u Podgorci, u studiju Peđe Nedeljkovića. A to sve ono zvuči kao sandžačka muzika, što da, i slušamo. Da, mi smo zadržali, to su sve, pjesme su autorske, ali smo zadržali naš, znači naš prepoznatljivi ton, naš prepoznatljivi pljevački stil sviranja. Sad ja kažem ovako, Ipko, šta ti prvo pada na pamet sviraš, šta bi ti zasvirao odmah? Šta bi zasvirao? Pljevački tamburaši, ali slušat ćemo nešto drugo danas. Idemo dalje sa emisijom od Bistara Grana. Za kim sad vapaj taj, za kim sad suze te, predivna romansa i Maja Živojinović. Idi, idi, nemoj mi reći hvala, u meni pustoš, ostala je sad.
idi, idi, glavu ne okreći, jer pogled tvoj da sretnem neću ne, jer oka sjaj tvog može da me spreči, da kraj već jednom učinim. Ovoj meseče zvezdu sjajna, čežnja moja zavičajna, itd., itd., Lepa Lukić. Ovoj meseče zvezdu sjajna, čežnja moja zavičajna, da li još svetiš istim sjajem i nad mojim krajem, da li još svetiš istim sjajem, gde ostaše snovi mnogi, da
Nakle smo se divnih pesama slušali smo, pevali ovde u studiju. Jesi peva slovenačke nekad pesme? Pa, jesam ovaj u vojci sa ima divnih. U škole je bila sa Ovčance, to smo morali zbog da, visine sol. Irvas tiho spi. Irvas, što kažu dečaca. Da, Irvas tiho spi. Dobro. Ima jedna pesma divna koju sam pevao, koja nije isto moj repertoar, koju sam jako volio da pevam na tim prostorima bivše Jugoslavije. Ovaj, međumurska jedna pesma, divna pesma. Možda čemo? Ja. Vehni, vehni fiolica, ne žalosti me. Vehni, vehni fiolica, ne žalosti me. Zasadil sam ja tebe v glubinu srca, ali vidim da drugi odlate trga. Neke delove nismo titlovali, o čemu reč? Pa to, vehni fiolica, duni vetre i tako. A, fiolica. Dobro. Ja sam ovaj, par pesama ovako, na nekim zaista umetničkim nekim priredbama, oratorijumima pevao neke duete sa Anicom Zubović i ovu smo pesmu pevali, to je učilo fantastično. A ti si poželao, Jasmina, danas da čuješ Merimu Njegovu. Zašto? Zato što Merima, prvo, jedna sjajna pevačica, drugo, ja stvarno poštujem i volim i ona je u mojoj knjizi. Jel te ona iznenadila u razgovoru? Ne, ona je jedna od najinteligentnijih osoba sa estrade. Znači, to je ono što čini čast estrade, ne samo kada je reč o pevanju. E sad, koliko... Jedan od najkvalitetnijih ljudi. A druga žena koja se bavi sportom, tako da. I na kraju krajeva ima 4 deca što treba. E, da čujemo i da uživamo u pesmi Merime Njegovu. To je mi drugi pevač. Merime Njegomir, aj ja prošeta, šefteli sokakom. Podgorička pesma. Aj ja prošeta, šefteli sokakom. Aj djeđe mojke, beru Thank you.
čovek govori stihove pesama za koje mi smatramo da nisu baš za ovu emisiju. Sad, neki se ljute, neki se ne ljute. A hoću da govorim o stihovima u narodnoj muzici. Jel tebi ljute nekad reči koje čuješ novo komponovanih pesama? Pa neke, ljute me tako neke ovako prigradske pesme, neki tekstovi u kojima se recimo mešaju neke stvari koje nema veze, recimo kaže oj sokole siva ptico i ti si lutalica kao i ja. Soko nije sinonim za pticu lutalicu. Za junaka. Drugo ovaj recimo i tako, evo moj drugar je napravio pesmu u kojoj se kaže opa opa, oko vrata džinđuve od zlata, džinđuve ne mogu nikad da budu od zlata, džinđuve su bižuterija. Sada, i gledam, tako neke takve nelogičnosti. Kad si pomenuo sokola malo pre, kažu da su najveći ovaj problem sada za širenje ptičje gripa Crnogorci, moje zemljaci, sve soko do sokola. Da. Da čujemo gospodina čujemo gospodina Dačevića. Reče, ja se izvinjam, filo mene opet, moram, tako mi moram. Mače moje, ti si mrak, tvoj je snažan, tvoj je ja. Mače moje, ti si Bog, ne znam šta bi, ja bez Bog, jo, bez Bog, osmega, moćim, ja mislim da drugo. Tu da gledam u noć i molim te, posljedinu spremam, dođi mi što pre. Pa doći ću. Hajde, vrata razvali, dođi pa me zapali. Biće mi toliko ko struka, ma stavi me malo na slatkih muka. Mače moje si broj, volim tvoj, neke tvoj pogled bude noćas moj. Mače moje si par, volim onu stvar, jao, što vam licu daje sadak pa čar. Ovo je moj predajte Breno, svaka čast, svekim to. Staniša Stošić, sve vreme uz tebe, dok pevaju pevači na podijumu, je li te on to zasmejava ili razmenjujete filozofskim mislima? Svaki put kad mi otpeva nešto, on kaže, ali to košta. Na taj način ja zasmejavam, pobajagi. Evo ovako, kad bi ti sad kao pisac trebala u dve rečenice da, kao Čehov kad nacrta čoveka u prvom pasusu? Opasan čovek. A šta to znači u tom smislu? U najboljem smislu, odličan čovek, mislim da razlikuje bitno od nebitnog, da lako ulazi u suštinu, da je vrlo inteligentan i zvanredan pevač. Što je jako bitno za muziku, je li tako? Da. Ti, šta bi bilo dominantno kad bi reči objašnjavale tvoju liniju kod Staniše? Kod Staniše ne, to je jedan zanos. Ja bih mu čak nacrtao jednu pticu mesto usta. Šta ti kažeš na sve ovo? Pa ništa ja kažem na tom. Otvori mi belo lenče vratanca, džan portica. A ovako, Staniša. Da ti ljubim. I tako da. Pošto ćeš da izađeš na podijum. Da. Dakle, sad ćeš čuti celu pesmu. Samo bili parčići za naše najave. Malo poznata. Malo smo te postideli, a? Pa malo mi je bilo nekretno, ali hvala vam. Izvoli na podijum. Kiša pada, more cone. Pesma iz Vranja, naravno, ako sam dobro izgovorio. I Staniša Stošić. Kiša pade, more cone, više dolje Vranje, više dolje Vranje. Kiša Thank you.
canzone gunce od ducata, gunce od ducata. Do kraja emisije. Uvek je na kraju jedan instrumentalista, Slavko Stefanović, njega ćemo čuti, ali postoje, pored reči hvale za Stanišu, pored reči hvale za tebe kroz tvoje knjige, zapisuje hvala broj čitalaca, tako jesmo. Jeste. Da, kritika manje, a više čitalci. Pa za mene više čitalci. A sad ću te pitati, pa je li ti bio problem da radiš o... Kako, ja sam se nauživao. Pa svega dama, plavuša, fina. Pa dobro, plavuša, ti to sad vređaš ili... Ne, nego biće mi. Tamo posla, hoću da kažem da ne treba nikad za blondinke da bude pošalice. Ona je još pesmom bila, ona je opisala čovjeka koja je divno peva, a on će sigurno da pročita njenu divnu knjigu. A da li si čuo malo pre gospođu Marinu Đorđević koja je rekla za Stanišu da je on naš Pavarotti? Jeste, je li Pavarotti? Ali kako bi se ti odbranio? Pa, obzirom da ja pevam muziku koja ništa nije lakša po težini interpretacije od te napolitanske muzike koju peva Pavarotti kao te operske arije. Evo recimo pesma jedna koju ja često pevam, koja je trebala da bude naša opera. Samo finale i onaj kraj. Bez otadžbine daleko, na krfu živim ja i opet ponosno kličem, živela Srbija. I opet ponosno kličem, živela Srbija. To je predivna pesma. Nastalo prva. Dobro, nek razmisli, neko tebi da razmišlja o tome. Hvala ti, Jasmina. Hvala ti, Staniša. Hvala tebi, Pajo. Ti nema što se zahvaljujem, ti si domaćin ovde. Idemo Slavka Stefanovića na kraju. Uvijek vam kažem, poštovani gledalci, pošto se završava kolom, pogledajte raspored nameštaja, pošto ćete igrati, pretpostavljam, da ne bude povreda. Tako, laku noć, prijatno. We'll be right back.